Evo Ana, a u kakva riba. Ćao, ćao. Da mi pišete, Ana, zašto si sama? Zašto si sama? Zašto si sama, to jeste, da. Ćao. Sama sam zato što Ati ide na put sutra, pa nema se biti emisiju. Šta radite, momci? Evo da ti kažemo, wow, kako izgledaš, Ana. Hvala. A, brutalno, da malo snimamo to. Ana, koliko se spremaš kad ideš ovako na emisije? Pola sata. Sama se šminkam, sve sam. Šta ima novo kod vas? Dobro. Ništa, mi smo došli da pričamo sa vama, e, vidimo vezu neku, država, cela Srbija, Balkan, mogu da kažem, pričaju o tome. Kako je došlo do toga da se pomjerite konačno? Spontano, pa pričali smo već o tome. Pa sa nama niste pričali, mi... Spontano, potpuno, neočekivano, spontano. Ko je krenuo prvi korak? Jel to bitno? Jeste, jako je važno ljudi, zato što oni se pitaju... Kako Ana sad sa njim, kako ono, kako sve što je bilo, ona je bila tu zatvorena, kuma je došla, pričala svašta. Ko je dao taj prvi korak? To je stara ljubav, zaborava nema, kao i prva, samo se nastavila. Ana, ne znam koliko stižeš evo i da čitaš komentare, nastavim. Ali stvarno, kako si se evo pomirila sa Acom, veliki je broj pozitivnih komentara. I blistaš? Pa dobro, pozitivni komentari i sa pozitivnom energijom idu. Tamo u zadruzi sam bila negativna sa... negativnim, da ne kažemo, čovekom, ali mislim da je prosto jednostavno kako zračiš, tako privlačiš. Jel utiče ljubav na lepotu? Jako, ali mislim da najviše utiče o unutrašnje stanje. I uma i duša. Šta vas je sad povezalo? Evo drugi put. Šta je najviše uticalo? Mislim da je sudbina. Najviše uticalo je naravno što je uz mene bio sve ovo vreme, a prosto i... kako da kažem, namestilo se sve kako se namestilo, nešto što je bilo nekada davno, sada se nastavlja i mislim da je to jedan lep put. Nekako sad kad pričam sa tobom... Samirnije. Da. Sjetim se i onog tvojeg intervjua sa finala, kad smo ti saopštili da Aca želi pomirenje i ljubav, ti si rekla, ma kakvo pomirenje, kakva ljubav, to se Aca zeza. Da, pa jeste, stvarno sam tako mislila, ja sve što pričam, pričam srcem, valjda to narod... taj koji me voli i prepozna, a kada ne pričaš srcem i kada glumiš, prosto ne živim tako. Nisam to tada očekivala i nisam apsolutno razmišljala u tom pravcu. Mnogi druge stvari teške su mi tada bile. Ali, Bože moj, sve ide ka nekom lepom uzlaznom putanjem, ja sam dobro, idem da još voljem. I evo, svi primećujete to, zar ne? Jel ćete nas obradovati možda i ti o nekom veritbom, nečemu u bliskom? Ili svadba, ili svadba. Pa ne, mislim to. Pričam, ja uvek volim da kažem vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo. Jel nekako gledaš tada evo da taj možda i papir ne znači ništa? Ništa, po meni ne znači ništa. Toliko se diskutuju o tome da li je... Da li me pitaš možda hoćemo li u crkvenom braku? Eto. Da bi se Miće verovatno mi rekao jedan veliki aplauz, crkveni brak pošteno. Mislim da papir i da to nije nikakva garancija za sreću. Kada se dvoje pronađu i kada se dvoje razumeju, podržavaju i jedno drugo dopunjavaju, zapravo to je pravi način da i opstaneš. Kada neko sve ono tvoje dobro i tvoje sve kvalitete želi da nadgradi i da oplemeni, mislim da je to prosto osoba koja i treba da bude u tebi život. Ja imam to sreću da ja sam takav i da... Eto, sve ono moje dobro što je neko godinama gasio, konačno neko ima da... Kao što imate pozitivne komentare, imate i neke negativne ljudi koje pričaju svašta. Šta vi mislite za ljude koji kažu da vi ste se folirali sve vreme za vašu priču u zadruzi? Iako mi vidimo da vi ste uvek iskrena prema nama i uvek pričate srcem, ako mi ne možemo da objasnimo ljudi svašta. Nemam ja to mnogo da objašnjam, sve ono što su oni su to čuli od mog zlostavljača. Da. A ja sam ona koja je zlostavljena. Ako će ljudi da veruju zlostavljaču, da sam folirant i sve što je on rekao, rekao je taj čovek koji je meni uništio život na mnogo načina. Prema tome oni imaju puno pravo da izaberu da li će da veruju njemu ili meni. Ja ih ne krivim za to. Svako ima, mislim, sve je u oku posmatrača. Da li su oni meni prepoznali istinu i da sam folirant, to je do njih i ne zameram. Kako teče ta borba, evo? Niti imam više potrebe da se pravdam, niti imam potrebe da se dokazujem.
Mislim da sam mnogo stvari u zadruzi pogrešno radila sa ove distance, sada kada posmatram sebe, ja sam definitivno imala taj mozak u mašnici, ko je to prošao, apsolutno može da me razume. Moja mašnica je razvezana, skinuta sa glave i ja zaista imam široke vidike sada. Kako teče ta borba, evo, protiv Zvezdana Slavnića, protiv nasilja? Pa ne bih sada, to je sulu, to sve radim što se tiče advokati, radi i sve ću vas obavestiti. Teče kako treba, pravda je spora, ali dostižna i sve ono što treba da se naplati, ne mislim finansijski, nego duševno, će doći na naplatu. Da li ne možete da povlačite tu tužbu? Konačno, vi ste našli partneri, srećni ste, da se ne razvlačite po sudovima i takve stvari. Ne, ne razvlačiti po sudovima, sve. Nećemo na tu temu, idemo nešto veselo, širimo ljubav i sve je okej. Okay. Toliko od mene, idem. Ana, ja bih te pitala evo sada, kada ste postali par. Jel živite zajedno? Jeste počeli zajednički život i sve ostalo? Ne, nismo. Prekinite da me pitate o tim stvarima. Ali to su lepše stvari, svakako. Jel da živimo zajedno i zašto bi morali odmah da živimo zajedno? Jel dođe do neke svađe? Zdravo i doviđenja. Ćao, prelepo ste. Wow. Evo ljudi, Ana. Ne, ja sam Blic. Kako ti ime? Evo Ana, au, kakva riba. Ćao, ćao. Ana, zašto si sama? Zašto si sama? Zašto si sama, to jeste, da. Ćao. Ćao. Sama sam zato što Ati ide na put, sutra, pa nema se biti emisija. Šta radite, momci? Evo da ti kažemo, wow, kako izgledaš, Ana. Hvala. A, brutalno, da malo snimamo to. Brat. Ana, koliko se spremaš kad ideš ovako na emisije? Pola sata. Sama se šminkam, sve sam. Šta ima novo kod vas? Dobro. Ništa, mi smo došli da pričamo sa vama. E, vidimo vezu neku. Država, cela Srbija, Balkan, mogu da kažem, pričaju o tome. Kako je došlo do toga da se pomjerite konačno? Spontano, pa pričali smo već o tome. Pa sa nama niste pričali. Mi... Spontano, potpuno neočekivano, spontano. Ko je krenuo prvi korak? Jer to bitno. Jeste, jako je važno ljudi, zato što oni se pitaju kako Ana sad sa njim, kako ono, kako sve što je bilo, ona je bila tu zatvorena.